Mi smo ta uslužna delatnost neka, znači mi ne prodajemo proizvod, pa sad kao ajde idi, znaš, nego to treba utisak neki, celokupni taj događaj treba da bude da je pozitivan u tom smislu, znaš. Ti bi trebao da si vredan i radan, znači da si, kako da kažem, imaš dobre radove, znači da si posvećen tome, pretpostavljam, da imaš taj dobar odnos sa ljudima, da znaš da radiš sa ljudima, ako već si izabrao to, pretpostavljam. Moraš da znaš u higijeni, u suštini to možda treba biti na prvo mesto. Ti kad vidiš recimo 3 slike gde su 3 različite ruže, iste ruže, ali različite urađene. I ti vidiš kvalitet između svake. Oni vide uglavnom sve tu nešto slično. I nekad je bolje kada uradiš, recimo, kad neka manja slika da uradiš jednostavnije, da bude efektna, nego da staviš 100 miliona detalja i ono to sve kroz godine ne izgleda dobro, razumeš. Jer ti kada ti je novac motiv, ti gledaš da to što brže uradiš nekako, da ga smandrljaš, da uzmeš lovu i da odeš kući. Dijana, dobrodošla u podcast Ink. Bolje vas našla. Pa što si zvala. I meni je drago što si se odazvala pozivu. Jesam baš bilo spontano, jako smo se lako dogovorili. Sreću praznike isto. Tako da to možda i najbolje tako kad je spontano sve. Pa jest. Pa jest. Brzo smo se dogovorili, ponekad čekam po 2-3 nedelje da mi odgovore kolege na poruku. Ovo je bilo u pola sata. Da, jest, stvarno. Pa ne. Dobre sve. Reci mi, kako si? Ja dobro, evo, pijem kafu i tako popodne, petak i treba da kažem da je danas veliki petak i tako. To naglasiti tamo, nećeš? Tako, pagla jaja i eto, u suštini sam slobodna, sad sam na odmoru, tako da imam vremena za sve i eto, malo da se posvetim. I tebi. Lepo. Rekla si mi da je hladno ovde, kod nas je trenutno 16 stepeni i ja i Teo smo u kući ponašaj kao da je 45. Znači, tolika nam je razlika, jer je stalno hladno i ova zima je bila duga i jaka i sad nam je, znači, topimo se. Da, kad se navikneš. A bio je sad neki sneg skoro, kad je bilo toplo kod nas, neko da li ona javila da je bio neki sneg veliki, što je sad ovo, ali treba toplije malo da bude. Katastrofa. U suštini, da. Zima nije prošla. Yes. Za početak razgovora, reci nam nešto malo više o sebi. Koliko dugo se baviš tetoviranjem, gde radiš? Pa ja se bavim tetoviranjem od 2009. godine, ali tih prvih par godina sam radila privatno, znači kod kuće, a od 2013. sam u studiju ja to tako gledam kao da od tad sam počela, kao profesionalno time da se bavim. U studiju Plagijator, Tatu klub Plagijator Zrenjanin i imamo još jedan studio Tatu klub Plagijator Novi Sad. Znači ista ekipa, uglavnom na 2 mesta i onda po potrebi se vozamo. Tako. Tu sam već 9 godina, da. To je Dragan Bakuš, jeste. Dragan, bravo. Veliki pozdrav i za njega. Da. The Big Boss. Da. Reci mi uopšte kako si krenula da se baviš tetoviranjem? Šta te privuklo? Pa ja sam radila one privremene tetovaže tkanom, sad još mora da se nabavi neka tkana kao, eto. Pa kao ajde malo društvo da šaramo, ne znam, tako. To je, mislim, kao hobi više, to nije neki kao posao, jeste. I uz studije sam se time bavila i onda je kao drugarica mi predložila, kaže što ne bi probala. Mislim da, ne znam, baš se ozbiljno time baviš, meni to je bilo neshvatljivo kako ja sad to da izvedem, nije bilo mnogo da se sazna o tome, bili su časopisi, bila ona Damirova knjiga, ona prva, ja sam to kupila, ja šta ću, pročitam šta tu ima, nemam pojma, i tako kupim ti ja tu prvu, taj početni set, i šta ćeš, kreneš na društvu, svi hoće nešto, a ti nemaš pojma šta radiš, ali ajde, ne veze. Da, i tako si vratno ti krenuo, slično. I tako jedan pa drugi, i onda pošalje ovog, vidi od ovoga, i onda to tako krenu se širi neka mreža. I tako jedan po jedan, i to nekako postane nešto veće malo. I onda sam posle par godina dobila poziv od Dragana da on je otvarao taj studio. I on, Cvrle i ja smo bili prvo.
I sad smo se, mislim, raširili smo se, sad nas ima više, sad je tu Maja, Boba i Dragana i u Novom Sadu isto imamo par njih koji su isto Anđela, Bijanovica. I neki se šetaju, vozaju u 2 grada, neki rade samo na istim lokacijama. I tako radimo, pa kako ima, i tu smo već 10 godina. Eto, 10 godina, u Novom Sadu malo manje, ali tu isto tako. Možda 8 godina. I tako do dana današnjeg traje avantura. Da. A šta misliš, da li ti je pomoglo možda da napreduješ taj rad u kolektivu? Što nisi bila sama i Dragan je iskusan isto i on dugo radi. Jeste. Pa mislim kako ne. Mislim kad si u timu, onda je to nešto drugo. Ti malo vidiš od ovog, vidiš od onog i skontaš koliko ne znaš u stvari. Da. Ništa. Ništa ne znaš. I onda te malo blama od drugih, misliš sad sve, oni više znaju, znaš, onda tako si malo plašljiv, pa si plašljiv, malo da pričaš s mušterijama, pa bežiš od njih. Imaš tako te neke, znaš, ne znaš kako pristup, pa sa ljudima kako da radiš i sve to, neke nesigurnosti i sve. I tako, ali ja mislim da to učenje traje ceo život. Tako. Da, uvijek se nešto novo pojavi. Tako da, mislim, samo tetoviranje je ovako klijenti, nešto novo se dešava s njima, tako da ti si kao malo sigurniji na tom polju, ali šta znam, nikad nije isto. Dinamično. Drugačiji klijenti, da kažem, svakoga dana i stalno učiš. A ja se sećam svog prvog gostovanja isto koliko mi je bila frka, još prvi put engleski, nikog ne znam. Da. Haos. Ali mislim da treba da budeš otvoren i da prihvatiš savet isto. Znaš, kad neko hoće da ti da savet, da ne budeš u fazonu kao, znaš, ti mi tražiš greške i da se drkaš nešto, da ovo ono. Jeste. Pa da, u suštini ne znaš najbolje, treba da prihvatiš kritiku nekad. Mislim, to je dobro namerno, nije da bi te neko spustio, već ako radiš sa nekima koji više znaju prosto. Ne znam, ja se ne vređam, mislim, ja volim kad mi kažu oko nešto nije ili kad mogu da pohvatam neki trik ili nešto. Tako da, mada vidim da, znaš, to je uglavnom, ne znam, i kad su početnici, vjerojatno je to možda malo vrijeđanje, nemam pojma kad im kažeš nešto ili, šta znam, možda i do osobe svake. Da, verovatno. Pa to je tako. Mada retko opstaju kod nas kolektivi. Jest, to sam ja skontala, da nema kao, pa nema u stvari, da. Pre je bilo možda više studija gdje je bilo više majstora, oni su se neko razbucali, ne znam, svako otišao nešto svoje, otvorio posebno. Mislim, imali smo mi to, ali da su neki dolazili, odlazili, to su uglavnom ljudi koji ne mogu da rade u kolektivu. Oni sad rade solo, uglavnom, tako da je li nešto nije odgovarao, pa nisu se tu našli, prosto su otišli posebno da otvore svoje nešto. Što je isto okej po meni, šta znam. Pa jest, da. Ali teško je opstati. Tu, mislim, šta znam, treba mnogo tolerancije, tu uvek neko ima neki problem s nečim, ali to sve naš rešivo, nije to nešto, znaš. Uglavnom, paziš i na tog drugog koji je s tobom u studiju, kao da ste porodica, znaš. Ako nekom nešto pomogneš, mislim, nemam pojma. Nema podmetanja nogu i tako, ljubomore neke i to. Sve do osobe. Pa je do osobe, da. Kad se nađu tako u istom prostoru, jel? Pa mogu da funkcioniš. Mi smo imali tu sreću da smo se oba našli. Ajde. I da tako je i ostalo sad. Da, dobro funkcionišemo dosta. To je super. Pa moram da te pitam, da li možeš da napraviš možda neku paralelu između tetoviranja kada si ti krenula da se baviš tetoviranjem i kako je tetoviranje danas? Sam misliš koliko se promenilo tetoviranje u odnosu na tada? Sve se promenilo. Dosta toga, da. Pa mislim, nisi mogla da nađeš neku zglavnu informaciju. Mogu misliti tek ovi majstori što su stariji od mene. Oni nisu mogli nikada da kupe, normalno, nego su morali da ih leme tamo, ne znam, da sami da ih strilišu, a ja kao moja generacija je mogla da kupi gotove sterilne igle mašine, nemam pojma. Ali nije bilo puno, nije bilo na YouTube-u, nije bilo, ne znam, seminara tih, nije bilo. Nisi mogla da nađeš ko će te uči, toga nije bilo isto. Eto, ja sam tu pa sam naučila od drugih, znaš. Ali nisi mogla ti da platiš seminar ko sad majstoru da daš, ne znam, pa. Mogla si da odeš se tetoviraš negde možda
kod nekog, pa da od njega hvataš fur i tako je možda bilo. Danas je mnogo lakše, eto. Sve je lakše. Mašine, sve, znači sve. Sve možda nađeš. Što god te zanima, samo da te zanima da nešto saznaš, se potrudiš malo. Eto, tako da dosta toga, sve se promenilo, bukvalno. Bukvalno, da. Yes. Ja gledam u zadnjih možda par godina koliko se promenilo ne samo tetoviranje, nego i ceo taj marketing, socijalne mreže, sve se menja brzo. Socijalne mreže, jeste. To je tek tad počinjalo nešto kao ti Facebook, nešto Instagram. I onda smo tu kao, ajde, znaš, kao džabe reklama, pa kao, znaš, sve. Nisu čak ni sajtovi više bili ono interesantni. Sve se kačalo na Facebook. Da. Ali sad možeš, mislim, sad su to i filteri, sve mogu. To su klipovi, filmovi koji se prave kao da prezentuješ tetovažu, kako je išlo, kako si počeo da radiš, pa deo, pa ovi koje su igle, pa sve tu se sklapa u video. Gde smo mi to radili, mislim, moj pojma uopšte. Pa mislim da. A jesi, to su pravo. Da. Prvo je bilo radovi se stavljaju, pa su onda krenuli kao snimci radova, pa onda krenuo proces kao malo tetoviranje, malo stencil. Sad vidim da se fura uvek, na početku uvek bude nešto samo da privuče pažnju, pa onda na kraju ide rad ili nešto. Sve se menja. Sve se menja. Sad imaju ti gledaš to je TikTok, ne znam. I to sve neke nove fore ubace, dakle se to vadi, tu smisli, razumeš, to i onda. Uvijek nešto novo vidiš, sad je to, ako više se, ne znam, fokusiraju možda na tome da privuku pažnju, nego na samom radu. Jest. Možda kvalitet same slike, kad je predstaviš, da kad je zoomiraš, da je to kao, da se to vidi, da je to jasno, eto, možda to znači. Sad, da li si ti radio tu sliku 20 sati, to više nema veze. Znači, samo da je pokažeš, da je efektno i to je to možda, taj moment neki. Eto, to je. Mislim da je to je borba isto da tvoj rad bude viđen. Borba sa algoritmom, da kažem, jer ako nije nešto zanimljivo, ako ne drži pažnju, mislim da te potisne odmah i džabe. A suviše ima mnogo majstora, bar ovde pričam za Štokholm, mnogo majstori i ti ako te niko ne vidi, ti nemaš posao, možeš da budeš dobar koliko god hoćeš, ako ne dopreš do ljudi, ti ništa nemaš. Jest. To je tačno, to se sve slažem, tako da ne znam šta bi ti rekao. Mnogo nas je, sve nas je više, bit će nas sve više i svi smišljaju neke nove načine. Mislim, ti kad recimo okačiš video tetovažu koja je s time kratak, on je efektniji, što se duže zadržiš na tom klipu, on više broji popularnost tog klipa. Tako on to gleda. Instagram recimo. Jest, da. Da. Što je duži, ti ga preletiš, ono video si samo na početku taj moment i on preletite i ti on zaboravi. I tako te gasi isto. Znaš, sad ti moraš taj moment da napraviš, pa sad ti smisli taj moment. Mislim, znaš, kreativnost, eto. Jeste, to je posebno na TikToku sam primetio da ti taj treba hook, što kažu, par sekundi, i inače ako to on samo svajpuje, vrati, nema ništa, potisnete odmah, nema ništa. Da. Imaš i ono isto kao kada video da je kratak, ali tekst, opis da je dugačak. I dok god ti čitaš tu objavu, on vrti ga i učitava da si ga video jedno 20 puta lupam, dok si ti pročitao tekst ovakav. I onda to je već na popularnosti, znaš. To je neko izvalio i sad to se fura. Jeste. Pazi, marketing je postao veliki deo ovog posla. Da, možda sad je veći nego sam rad. Jeste, tačno. Bar ja imam to mišljenje. Ja mislim da ranije si bio dobar, ako si dobar imaš posao. Naravno, ljudi dolaze kod tebe. Sad mislim da ako si viđen, ljudi dolaze kod tebe. Jest. To se slaže. Tako da vidjet ćemo kako će biti. Vratno će to još napreduje na neki nivo veći. Ne znam. Tako da, mislim, ovaj posao, da kažem, nije bio tako popularan tad, pa si mogao nekako, a sad je to već otišlo predaleko možda. Jeste. Da ne pričamo o tome koliko su ljudi opteretili lajkovima, znaš, i tim stvarima. Ovde imaju, da su bolnice za odvikavanje od Instagrama i tih stvari, znaš, ovde je kao problem. Znaš. Da, to nisam znala, vidiš, pa dobro, to bi trebalo i ovde. Katastrofa, za odvikavanje, da, haos. Da. Pa to bi se isplatilo svakom ko se time bavi tim poslom za odvikavanje. Može mnogo da zaradi, eto.
ima puno pacijenata, mislim, koji smo na... Jeste, bude problem, znaš, kad dođeš na taj nivo da, znaš, da si depresivan, anksiozan, znaš, jer nemaš lajkove, niko te ne vidi, tvoj rad ne vredi, onda misliš da ti ne vrediš, to je onda stvarno veliki problem. Mislim, ako nisi psihički jak. Da. To je do ličnosti, mislim, tu čak nema, ti si nesiguran pa si van toga bio nesiguran, pretpostavljam da to ima veze s tim. Pa da, verovatno. Znači, onako naduvano, jel? Nesigurnost na steroidima. Dobar šolja je. Hvala. Tako da, mislim, nemam pojma, tako da, svi smo nekako zavisni postaje toga. Jesmo. Ja sam skoro razmišljao baš kad je bio neki problem sa Instagramom i onda sam bio u fazonu šta ako se sruši, znači Instagram i više ga nema. Na koji način nastaviti posao? Da, pa sajtove. Pa pazi, mi imamo i sajt, ali uglavnom sve ide preko Instagrama. Yes. Čak ni Facebook više nije aktualno toliko. Nije. Ja imam osjećaj da su sve stari ljudi na Facebooku. Postoji da kače statuse i kao nešto. Ja, mi smo svi prešli na Instagram. Da. Kao što mlađi, oni su na TikToku i tako. A TikTok mi je tek... To je tek, znači... Ne znam šta bi rekao za TikTok. Da, ja sam probao kratko i odustao sam, znači nema ništa toga. Ja isto sam napravila, bio i rekao, ovo ne mogu, nema šansa, sad i ovim se bavim, jedan sam kao, ajde, nešto sam napravila i izgleda taj profil, nešto. I sad treba sve opet ispušiti. To rekao, ja nemam te žice, rekao, ja ću da ostanem i to, ako mi se ne sviđa, žao mi je. Ko mi se ne sviđa, nema se tetovira i ajde. Šta ću? Znači, ona se napraviti četvrtu novo, razumiješ, pa ću ja morati tamo da pravim profil, razumiješ, ne mogu žice. Pa ne znam kako se zove ovo novo što su izbacili isto Meta, Threads ili kako se zove? Pa to je isto Facebook, kao Facebook, mislim Instagram kao da možeš da kačiš statuse, tako sam shvatila. Aha, samo status, kao Twitter, a? Pa možda kao Twitter isto. Mislim da možeš, da li možeš da kačiš i te slike i to, ali u suštini meni je to kao Facebook, ja sam pobegla od Facebooka zato što ugasila sam, zato što ne mogu da čitam to više. I onda sam ugasila kako sam čao i to duše sad sam ga vratila zato što nisam mogla da se ulukujem malo, pa ću ga ugasiti posle opet. Tako Facebook. Tako da 2 dana sam tu. Ali u suštini to je to meni isto, znaš. Mislim, šta sad, kačem status neki bez veze. Tako da, eto, onda čini se ti nove opet neke stvari i onda ne. A treba te prepoznati po radu, znaš, mislim, to je neki lokalni klub ljudi, mislim, šta zanima onog iz Amerike, šta je kačem. Možda ga zanima, će da onda dođe ili neće. Znaš koju sam stvar primetio dosta? Kopiranje tih klipova, tih fora, da kažem, fazona, znaš. Nekad mi se desi da u danu vidim po 3-4 različita majstora ista fora klip. Jeste, pa to mislim. Da, pa kad ne mogu i ne znam šta da smislim u novo više. Samo se vrti se sve nešto. Da. Trend. Tako ti trend, da. Ali u svakom slučaju zanimljivo je to, dešava se nešto, ajde. Se gleda i tako. Da. Da se vratimo mi na tetoviranje malo onda. Ajde, smo pobili smo na Reci mi, koji je tvoj omiljeni stil? Pošto znam da radiš i black and grey, ali radiš i color isto. Pa da, ja sam uglavnom bila kao više za black and grey, tu sam nekako što znam, ali sad mi traže mi više color nekako u poslednje vrijeme. I onda ja moram da kačim color isto, jer mislim mi se sviđaju ideje neke i tako, mislim radovi. I onda oni to što vide, oni to traže, razumiješ. Ti ako bi kače sad, ne znam, mandale i ne znam, tribale, oni će ti dođu za to, ljudi, razumiješ. Zašto vide, uglavnom je tako, sad ne mora da znači. Ko radi geometriju, tamo vidi, tako bi trebalo da dođu za to, znaš. Ali, šta znam, meni se sviđa tako malo i ovo i ono i onda, šta znam, u poslednje vrijeme da radim color dosta. Ali kao, osnovno sam kao crno-belo, ono, taj stil, realizam, da. Tako da, To što si rekla, to je tačno. Znači, šta god izbaciš, to se traži posle. Ja se sjećam baš za cover up kada sam došao ovdje i onda kao cover up i ovaj lik što sam bio kod njega u studiju pusti par cover upa, objavi. Ja sam možda 6 meseci radio cover up. Svaki mesec po 2, 3, 4. Jeste. I onda sam mu rekao, daj, neću više radim cover up, brate.
nemoj kačiti to, mislim, ja sve to poštujem, ja sve radim, neko ima da pokrije, znaš, sve to, ja ću da uradim to, ne moram stalno to raditi. Raditi nešto drugo. Tako da, eto. Dobro je to se, samo da je šareno nešto, nekad malo manje, nešto malo veće, ne ovdje ni svaki dan velike slike, malo je to za leđe, isto nezgodno, znaš, a malo je psihički, ne znam, teško to, sad znam. Tako da dobro je kad se malo šareno, kad ima svega, ajde, malo veće, srednje, tako. Tako da svega ima. Ja, na primjer, uglavnom imam velike termine, jer tako mi je klijentela, uglavnom mi se vraćaju ljudi i onda nastavljam projekte, ali, na primjer, nemam problem da odradim i malu tetovažu, jer mi je lagano. Taj dan, kad znam da imam da radim nešto malo, taj dan mi je lagan. Uopšte nemam stres, ne razmišljam o ničem. Da. To je ono kao došao si malo tako da pročeskaš sa ljudima. Znaš, kad imaš, recimo, 5 dana veliki, dođe ti neko slovo, to je ono kao, ajde, znaš, malo tako da pričamo nešto. Znaš, malo se družimo s mušterijom, znaš, šta tu sad vremena, malo iskušam kafu neku i tako, i to prođe, mislim. Nikada ništa se nije desilo. Znači, kad radiš 8 sati, znači šta je 9, 7, zavisi. Svaki dan, to nije kako može, znaš. Ali te male stvari, to super. Da, lagano. Možda ti neke majstre neće uopšte da rade te stvari. Da. Hoće samo ovo i to je, što nema. Može to kad si u velikom gradu ili kad ti, znaš, nije važno koliko imaš posla, pa sad hoću da radim samo, ne znam, ruže lupam. Ili nešto sitno i onda samo hoću da radim tekstove, znaš, okej, samo tekstove. Doći će ti neko za tekst, neće ti dolaziti svaki dan, prepostavljam, znaš. Ja kad pogledam, meni je mešano sve, znaš, dolazim i za veće i za manje stvari. Kad bi sad presvaka na pola, ono kao, ajde sad vidite negde drugde negde, a ja ću samo ovo, mislim, to bi bilo duplo manje, razumeš, posla, ili tako, pretpostavljam. Tako da, kako kome. Kako ko voli. Normalno, da. Ja nemam problem s tim, mislim. Imam istu vožnju, znači, i kad radim malu tetovažu i kad radim celodnevni termin, ja znam da idem u studiju i to je to isto mi uzbuđenje tog dana. Yes. I nekad ti je važnije da je mušterija, da ti je dobra mušterija ili kad ti dolaze poznati već, znaš, koja, mislim, poznaš te ljude, to je lagano sve, znaš. Uvijek je malo neki stres kad ti dolazi neko novi, i to stres, ali ono kao gledaš da to neki utisak ostaviš, znaš. Da budeš nadrndan, recimo, meni je to glupo jako. Pa neki autoritet da izigravaš, znaš, kao sad si ti tatu majster nešto, znaš. Nekako, šta znam, neka domaćinska atmosfera možda, tako ja to gledam da bude. Da, tačno. I okej, znaš, kad dođu mladi, baš mnogo mlađi, ono mi se znojim se dlanovi, znaš. To je tačno, to sam video, da. To sam video par artista, znači ruke im se znoje, stres, frka. Stres, pa ne znam, znaš, došli su, trebaju tebi da veruju, a ti kad ti bi sad bio besan na njih nešto, pa mislim, znaš, to je iskustvo, oni će ti se vraćaju posle, znaš, kad ti veruju, mislim, normalno. Ali uvek kad ti dođe klijent prvi put kada ga, mislim, vidiš, ne znaš čoveka, uvek tih 10-15 minuta bude malo taj, kao da kažem, tenzija, malo zategnut odnos, znaš, dok se uđe u priču. Ja, na primjer, nemam problem zato što Teja priča 200 na sat i onda Teja s njima priča takve teme da, znači, čovjek kad pođe kući posle termina, mi smo kumovi. Kumovi, znači, to su teme, znaš koje, znači, neverovatno. Da, ne znaš šta je snašao čovječ, on kao sve strava, znaš. Da. Znaš, verovatno kad dođu prvi put malo im bude frka, pogotovo ako je prva tetovaža, znaš, pa se malo cimaju, ne znaju, znaš, i onda kad ona krene s njima, uvek nađe temu neku, uvek, da li je škola, da li je ovo, da li je život, da li je ljubav, nemam pojma, i tu, znači, oni se opusti, to je top. Yes, to je, pa tako i treba da bude, ja mislim, tako bi trebalo, znaš, mislim, šta znam, najlakše tako, najbolje me, po meni, ja to isto tako radim, znaš, gledam da ih opustim, pa onda, znaš, da lakše to ide, mislim, u toku tetoviranja, pa za njih će da boli, znaš. Ako je nešto veće, mislim, oni će, znaš, stres je to neke, pretpostavljam, za ljude, ne da pretpostavljam, nego jeste, tako da, meni je tako do sad uspevala. Jeste, pazi, stvarno je bitan, brate, taj odnos sa klijentom, znaš. Da ne budeš ti u fazonu, kao što kažeš, kao mi tetoviramo i kao ćao, mi smo tetovaj mastori, ti si došao da se tetoviraš, pljas tetovaže i ćao, znaš. Da.
Mislim, ako na duže staze, ako već hoćeš da se baviš tim poslom i da imaš posao, onda moraš da znaš malo i taj deo. Jeste. Kako da se postaviš prema klijentu. Da, mi smo ta uslužna delatnost neka, znači mi ne prodajemo proizvod, pa sad kao ajde idi, znaš, nego to treba utisak neki, celokupni taj događaj treba da bude da je pozitivan u tom smislu, znaš. Mi malo, znaš, neki zaboravljaju malo da nismo mi bogovi neki nešto, pa sad možemo kako. I mi smo svi potrošna neka roba u nekom smislu, znaš. Doći će neko, znaš, ako si ti sad loš prema nekome, neko će biti bolji prema tom nekom. Tako je. A neko što bi ti bio, naš, loš čovek generalno prema nekome, razumeš, kad ti dođe. Razumeš. Tako da, važan je taj odnos sa klijentima. Pa sad, ja mislim da to možda kod tih novih pretpostavljam, znaš, koji kao sad tetoviraju i sad su oni kao nešto, ali ne znam, duge staze to verovatno ne ide baš najbolje. Da, to sve se menja, što kažeš ti malo prije. To se promenilo. Nekad si mogao možda, znaš, da budeš malo rockstar ovo ono, ali druže više nema šanse da si jedini u svom gradu, znaš. I što kažeš ti, ako ti nisi okej, pa on će da nađe drugog ovako. Jeste, ode negde, razumeš, jednoga tamo preko negde, razumeš. Jeste. Pa jeste, mislim. Pa sad ti budim tatu majster. Budi superstar onda. Da, nekom drugom. Da. Da. Moram da te pitam, šta misliš, šta te tu artista čini kompletnim? Evo kad baš pričamo o tome odnos sa klijentima. Šta tatu artista čini kompletnim? Pa sad pretpostavljam tu ima više stvari, mislim, ti bi trebao da si vredan i radan, znači da si, kako da kažem, imaš dobre radove, znači da si posvećen tome, pretpostavljam, da imaš taj dobar odnos sa ljudima, da znaš da radiš sa ljudima, ako već si izabrao to, pretpostavljam. I moraš da znaš u higijeni, u suštini to možda treba biti na prvo mesto. Ajde, znaš, u higijeni ne možeš dođeš da ga zavodeš mu iglu na ulici, razumeš, mislim, to mora da se zna procedura, kako to, šta sve. Ako te pita šta to da mu objasniš, znaš, sve to ima, eto možda to u suštini. Znači, da imaš dobre radove, znači to je kroz vreme, mada ti kao početnik možeš, kažem, kad nađeš nekog da te obučava, možeš jako lako da naučiš sve, većinu stvari, da radiš tehnički deo, da radiš dobro. I ta higijena može da se lako nauči. Taj odnos s ljudima možda, eto to. Ali recimo kad imaš to, ne znam, sam nešto zaboravila, pretpostavljam, to mi je nešto što mi prvo pada na pamet. Te 3 stvari kad se spoje, onda to je kao, to je to na suštini. Da. To je dosta bitna stvar, evo to što si rekla malo pristo rad u kolektivu ili da odeš kod nekog da te uči, da budeš aprentis. Kako se kaže? Šegrt se kaže, jel da? Šegrt, da. Šegrt. Da, to je izuzetno bitna stvar. A mislim da danas više kreće ljudi da tetoviraju, kupe opremu i kući, mislim, većina nas je krenula tako, ali ako već danas imaš priliku da odeš na neki seminar ili da odeš kod nekog da te primi u studiju, mislim da je to najbolji način i najbrži. Da. Pa ja mislim da sam ja odmah mogla da nađem nekog ko bi me naučio, ja ne bih sigurno, pa ne znam koliko, uštedao bi sebi nekoliko godina sigurno, znaš. Da ja sama istražujem, pa sad treba da mi dođe neko i sad ja nešto ću skontati novo na toj tetovaži, ali da je neko došao i rekao mi je sve šta bih trebala da znam kad radim, da recimo koža nije svuda ista, ne znam, igle kako koje, razumeš. Ja svaki put moram da isprobam novo nešto pa da saznam, to je vreme ide, razumeš. Tako da, kogod želi, ja bih savjetovala da plati, ili da platiš nekoga, pa dobrog majstora. Znači, ne nekog, eto tako da bi rekao, nego dobrog majstora te nauči svemu ko ima volju i strpljenja i da onda možeš nekako malo i sigurnije u taj posao ići, znaš. Nije to isto sad, ti nečiju kožu trebaš, kako da kažem, nije to baš lako. Sad bodeš nekoga, ne znaš šta radiš, razumiješ. Lakše je kad imaš sve informacije. Eto tako. I mislim da mnogo njih uopšte kada dobiju šansu, recimo, da neko poznanje dobiju od nekog boljeg, ne kažem, ajde, iskusnijeg majstora, tako da kažem, ne cene to, ima dosta toga. Oni kao, znaš, odu kao ja sam, znaš, ali mnogo sam bitan, ali taj neko nisi bio, nemaš tu zahvalnost prema tom nekom koji ti to dao džabe, recimo, ako ti je dao to džabe. To je, recimo, kod ljudi i generalno, ne samo u poslu, znaš, dosta loše. To sam zapazio isto.
Da, zato treba, ja mislim da treba tu znanje, eto. Ili iz neke zahvalnosti, ako već onda nešto, bar da daš tom kolektivu, ili da platiš nekog, ako nećeš da budeš tu sa njima. Pretpostavljam da bi to isto okej, mislim, neće niko da ti da ovako više džabe, pretpostavljam. Možda neko i hoće, ali ne puno njih. Da. Znanje se krade. Tako je. Tako je dobro. Ali, na primjer, isto totalno je drugačiji osjećaj kada vežbaš na onoj veštačkoj koži, pa kad pređeš na, znači, prava koža na čoveku, na klijentu, skroz drugačija stvar. Ja znam dok je Teja tetovirala, ja, na primjer, nikad nisam, još i kad sam krenuo da tetoviram, ja sam kao, što kažeš i ti, prijatelji, braća, ovo, ono, nikad nisam vežbao na veštačkoj koži. I onda kad je Teja krenula da uči, ja sam probao na veštačkoj koži, ja sam, znači, bio u fazonu, ja ne znam da tetoviram. Da. Toliko mi je bilo, to je tvrdo i, znaš... Zato to je guma, to je... Jeste, da. Sreća pa si ti malo nesiguran kad trebaš da pređeš na pravu kožu, pa sad ti ne ubodeš njega nešto puno, znaš. Pa kao malo obrišeš pa da vidiš, pa onda malo još, pa sve tako nekako. Ne zabodeš niš ti, kad bi prešao na pravu kožu odmah, tako kako bojiš veštačku kožu, pa ti bi ga uništio. Da. Onda ću bojiti onu kožu, Mi smo tetovirali banane i pomaranče i tako, znaš, izezanje. Ali to isto nema veze sa, nego eto tako, izezanje. Ajde kao malo vežbamo nešto. To je dosta lako, tako da nema veze s vezom. Ja sam primetio, na primjer, početnici, što kažeš ti, uvek primetio sam da imaju strah da ne naprave podliv, a u stvari idu toliko plitko da, znaš, pola tetovaže se izbledi. Pa je. Pa nesigurni su, znaš, mislim, ja sam takva isto bila. Znaš, ne znaš šta radiš, eto, nema ko da ti nešto objasnio, pa sad ubodi jače, pa sad, znaš, dublje ubodi, znaš, sve oni ga nešto pipkaju, znaš, ali kad nisi siguran u sebe, kad radiš linije posebno, znaš, ne znaš kako da... Znaš, ja imam, na sebi sam vežbao pet round liner, znači coil mašina, sad izgleda kao 18 round shader, znači toliko nije ožiljak, ali je toliko debela, znači ja mislim da je ono zadnja granica da pređemo u masno tkivo. Znači, ne znam kako sam uspeo onoliku liniju sa peticom da uradim. Ne znam. Ali sve dođe na svoje vremenom, izuzetno je bitno konstantan rad. Zato mislim da ne treba biti u fazonu da se samo naplati što skuplje na početku, nego da konstantno imaš posao. Da, jeste. Da stalno radiš, onda i napreduješ vremenom, definitivno. Da, ti kad počinješ, ti ne znam, ako si tek počeo, ne bi trebalo ni da naplaćuješ, u suštini ti trebaš da naplatiš svoj rad, znači, ako si siguran da možeš da pružiš tu uslugu neku, ne bi trebalo ni da nešto puno naplatiš. Uglavnom, to bi trebalo da bude, ako je i nešto da ti neko pokloni, da ti neko častio, ajde da kažem, to je uglavnom, bar je tako bilo, da možda kupiš igle, ne znam, kupiš opremu, nešto tako, ajde, pa kao to ti super, znaš. I onda kad postaješ bolje, onda to malo ide tako, znaš. Ali kad baš znaš šta radiš, onda je to okej. Kad možeš brzo da uradiš nešto, znaš, pa sad to, onda to je već okej. Ali treba doći do toga, znaš, nije to preko noći, znaš. Zato mislim da je ranije nekako bilo drugačije po tom pitanju. Ja se sećam kad sam trebao da idem na svoje prvo gostovanje, pa su mi tražili da pošaljem portfolio, pa sad ja kontam, evo te, dali su mi dobri radovi, znaš, pa čekam da mi oni par dana jave, znaš, pa kao idem. A sad mislim da i po tom pitanju mnogo su se otvorila studija i uglavnom ih drže ljudi koji nemaju veze sa tetoviranjem. Tačno, jeste. I onda mislim i to utiče malo. To je tek tema i kod njih više nije tako bajno, znači njih svi otvaraju tatu studio, a ti kad dođeš tamo, recimo sad došao si tako, eto, skontaš kako tamo, recimo, nema posao, nije razređen posao, sad ti došli i ti sad sediš, znaš, a oni su tek otvorili, mislim, toga dosta ima, znaš, kad se ide, treba da se pazi gde se ide. Tačno. Jer tebi trošak, ti si otišao, ti si već uložio svoje vreme, put, novac, smeštaj i sve, da. Platio si kartu, smeštaj si platio, znači nisu ti oni vjerojatno platili, ti sad dođeš sediš tamo, znaš. Tako da nije ni više da sad neki grad ima 3 tatu studije, sad ih ima 50, znaš. Da, ti ideš u Nemačkoj uglavnom na gostovanje, mislim. Pa da, ne idem baš često koliko ostali idu, znaš, ali uglavnom gledam tu kad idem da su to neka mesta, nekako mi je da stalno idem na nova neka mesta, to mi je stres.
Najbolje kad imaš neke sigurne gde znaš da je dobro i da se tamo vraćaš prosto, to je okej. Ali ti kad pogledaš sad i u Nemačkoj ona mala sela i oni imaju studiju za tetoviranje, znači neverovatno. Jeste, svi imaju čoveče, imaju koliko hoće, na svakom ćošku, ona je neka duža ulica tamo 5 tatu studije ima, razumiješ. Otprilike sad, svi zatvoreni, znaš, niko nema posla, ali svi imaju studije. Da. To je okej za one lokalne tatu majstore koji su tamo žive i sad okej, dođu i sede, razumiješ. To za tebe nije okej da ti dođeš i sediš i kao čekaš da neko uđe. Što bi trebao taj menadžer da vodi računa o tom da ti, ako već dolaziš, da valjda i njemu ćeš nešto napraviti, neki novac. Znači, treba da napravi neki posao, nešto ti zakaže, nema pojma, ali ima svega sve u svemu. Koji ide, treba bi malo više da pripazi gde ideš. Jeste, to je tačno. I mislim da se i po tom pitanju situacija malo promenila u Evropi. Jer cena tetoviranja je drastično pala. Pa sam tako čuo, pričam sa kolegama često, pa pričam i na tu temu i cena je malo pala i onda se više toliko ljudima i ne isplati da dovode majstore, znaš, da kažem, na crno, jer, brate, on ima Nemca koji će da radi na tu cifru, znaš. To je to. I to i kod njih je popularnost samo tog posla je skočila. Znači, sad ih ima toliko, čim ih ima 1.000.000 malih studija, znači svako će da cepne negde. Razumeš? Svako će neko, ali niko neće da ima 100% posla, razumeš. I onda on mora da smanji cenu da bi mogao da naplati. Znači, će da ode kod jeftinije, znaš. Da. Ne možeš ti budeš tatu majstor da bi otvorio studio, možda otvori kogod studio, tako, razumeš? Pa sad, koliko mu se isplati. I uvek će naći nekog da dođe da mu radi. Uvek će naći. Uvek će naći nekog, definitivno. S Balkana pogotovo. Da, to je, da. Uvek je, ona pričama šta, tamo mi je duplo. Znaš, i onda odeš tamo na gostovanje, vratiš se i na Instagram ide, naredna 3 meseca sam bukiran, a uopšte se ne radi. I ne, da uopšte se ne, to su fore koje se koriste, znaš, da ti učiš masu. Da. Ostalo 2 termina, znaš, kao. Zato mislim da ćeš da, daj da popiješ kafu, pa ti kažem. Jeste. Ili sad kreće bukiranje za septembar. Jeste, već za septembar, a isto kad se dešava sad, to isto sam skontala, kad krenu da sponzoriš slike u nekom periodu kad niko nema para i onda i to su samo sponzorisane slike, to skontao isto, znaš. Niko nema posla, znači kad svi sponzoriš, znači da niko nema posla. Pazi, ovde se generalno sponzoriše, znači svi rade tako. Ali ti daju popuste i znaš popust 50%. Sad ti čim daješ popuste, to znači da ne ide baš, a to su samo faze koje se dešavaju. Znači svi su se potrošili, krenula škola ili nešto, znaš, nemaju para ljudi. I nova godina, pa januar je nešto kao, znaš. Ali kako kome. To kad se setim dole u Srbiji, onda kao kontaš nema poslije, onda kao, aha, ba dobro, sad su slave, znaš, kao idu slave, ljudi štekaju par. Pa onda posle toga opet nema, ide, brate, nova godina, znaš, kao čuvaju pare, verovatno će posle nove godine. Pa onda posle nove godine, brate, hladno je, ni ja sad ne bi išao da se tetoviram, znaš, kao čekaju da dođe toplo vreme, a onda toplo vreme dođe pa kao, brate, sad šteli pare idu na more, znaš, kao. Uvek je neki razlog, brate. Uvek je neki problem, da. Ali tako i preko i ovde, svuda je isto. A kako sine sunce, eto ti, znaš, ono, ne možeš se okreneš, znaš, pa ti traže sve dane, ti ne možeš da se otreseš od posla, ne znaš gde da ih staviš. Ja sam nešto u Srbiji bio takve sreće da uvek kad je trebao novac, nikad nisam imao posao. Nikad. Znaš, kad mi dođe gostovanje, ja treba da idem, treba kupim opremu, opšte posao nema. I onda mi se desi, brate, nedelja pre toga, brate, radim 7 dana, znaš, za redom mi sve bude, samo da imam neki stres, znaš, kao. Da. Vidiš se kao, znaš, sad sam superstar, imam puno posla. Ali, onda se to i to tako ide. A ja sam to skontala, to je bio neki kao period gde kontinuirano si znao kad je šta, recimo, kad je decembar, to je ludilo, svi imaju. Znači, ne samo mi, nego svi majstori, svega majstori imaju posla. A onda kako se desila ta korona, onda je bio napad neki, da su svi nešto hteli, valjda niko nigde nije imao da troši nešto, razumeš? Sve su bili zatvoreni, svi su nešto želi sebi da poklone, znaš, to je bilo puno posla. A nisu išli na more, recimo. Ako si to skonto isto. I onda uvijek ima neke vaganja, ne znam,
puno posla, malo posla i tako, znaš. Nema uopšte, da svi hoće rukave da imaju, znaš, nemaš ti rukav u jednom danu, ajde, gde da ga staviš, nemaš termina uopšte više, znaš, ubaci me negde, znaš. I tako, ali sve se to menja, viš kako. Pazi, mislim bi taj period korona baš da je dosta uticalo na posao i da su velike posledice tek sada zbog korona. Da. Ja, na primjer, ovdje ako mi veruješ, najbolji period za posao mi je bilo kad je bila korona, jer u Švedskoj nije bio lockdown, bila je samo preporuka da se nose maske. Mi smo radili kao ludi. Znači, jedan dan nedeljno sam bio slobodan, a nekad i po mjesec dana, znači samo šibamo. Znači, ta godina nam je bila najbolja po pitanju posla. Ali mislim da se sad osjeća posljedice toga. Tako je. Jer svi su štekali pare, nisu išli nigde, onda, vrate, tu gradite, to važe ovo ono. Sad kad je sve otvoreno, sve ide, vrate, sad više nema toliko ni kinta i onda je haos. Da, sad je to sve neizvesno. A i bit će i još više neizvesno, zato što i oko sve delatnosti koje, razumeš, utiču na to. Čim se podižu cene svega, onda normalno, znaš, mi smo kao delatnost više kao luksuzna, jo tako? Znači, to je nešto kad ti ostane, pa onda sebi pokloniš, znaš, moraš kupiti hleb i tako, vodu i ne znam. Mi koji kupujemo vodu, nemamo je, jo? I to što ostane, sebi daješ za nešto, za, ne znam, frizera, za manikira, za tetovažu, za šta znam. Tako da mi smo poslednji. Pa jesmo. Ja sam ovdje, na primjer, primetio ekspanziju otvaranja škola za tetoviranje. Znači, u zadnjih godinu dana su se otvorile 3 ovdje, da znam, u gradu. Ko zna još koliko ima da nisam vidio ovdje. Da, popularnost skače. Da, te posla. Ali, mislim, i to bi trebalo, već ako imate škole, kao što imaš kad upišeš srednju školu, imaš određen broj ljudi koji idu, trebalo bi da to neko koriguje koliko toga bi trebalo da bude, pretpostavljam. Ali to, šta znam, to nije moja stvar. Ali u suštini na kraju prevagne koliko si dobar, jel tako, koliko imaš posla. Definitivno, da. Na kraju. Mogu idu u školu njih 300, ako njih 15 znaju taj posao. Pretpostavljam. Tako da ima i toga. Šta znam. Da. Reci mi, da li ti nešto predstavlja možda izazov posle ovoliko godina tetoviranja? Pa izazov? Šta znam? U bilo kom smislu. Mislim, šta znam, meni su sad ti kolori su mi izazov dosta. Taj realizam, ajde kad kažemo oko tetoviranja, to mi je izazov možda. A i to možda ta gostovanja su mi sad neki malo isto izazov. To je isto, znaš, da ćeš da ubodeš dobru šemu, da li ćeš, znaš, kako ćeš da prođeš. To ajde, ali samo tetoviranje možda ti kolori su mi zanimljivi. Tu treba malo više smisla za to. Tako, nego kao kad radiš crno-belo. Da li ti je teži kolor? Pa jeste, da ja kad sporije radim, ne znam kako drugi rade, ali meni treba da ostavi više vremena, znaš, za to. Da. Ja kontam da je složeniji. Ja, na primjer, volim kolor da vidim, ali nemam pojma, nekako ne loži me da ga radim. A i kad bi ga radio, kontam da bi mi trebalo dosta vremena, znaš. Jeste, mnogo više treba vremena. To je neko malo više, mislim, mora više strpljenja za to, taj mora duže da sedi, mora da ima dodatni još neki termin, zavisi šta se radi, ako je neki full color, znaš. Tako da, eto, to možda bi bilo. Možda treba i više znanja, jer mora da znaš i boje, tople, hladne. Da, koje s kojom bojom, koji je najlakši način da uradiš neku sliku prosto. Ako imaš puno svega, od čega da počneš. Gotovo ako je neki color portret, to je tek, znaš, te boje, sve kako to je jedno s drugom, a to bude kako treba kad se završi, znaš, možda i to isto ima. Tu treba već znanje, to bi trebalo ljudi kad rade kolor, treba ta neka usavršavanja za te, miksanje boja i ne znam, to je malo složenije. Da. Dolaze su ti majstori koji rade kolor, pa sve znaš. Da. A šta misliš, da li klijenti umeju da prepoznaju kvalitetan rad, evo kad pričamo sad o tome baš? Kvalitetan rad, pa to vidiš sad je jako zanimljivo, što si me pitao,
Ja sam nekako shvatila da ljudi vide razliku između mnogo lošeg, srednjeg i vrhunskog. A u toj srednjoj kategoriji spadaju svi između nekako, koji nisu mnogo, koji nisu krš totalni i koji nisu samohi. Znači, sve oni tu vide nekako između. Znači, ti kad vidiš recimo 3 slike gde su 3 različite ruže, iste ruže, ali različite urađene. I ti vidiš kvalitet između svake. Oni vide uglavnom sve tu nešto slično. Pa da. I ti ako njemu daš, ti kažeš sad ja ovo je ovako, ali mogu da ti uradim isto to, ali bolje. I ti njemu kad uradiš bolje, mislim, meni to prirodno da ja uradim tu isto kako mogu bolje. I onda kao, wow, znaš, taj neko nije zamislio da to može da bude bolje. On je video tu sliku i to je to. Znaš, ali ti ako možeš da uradiš bolje, onda on tek shvati da može. Da je to moglo da bude bolje. Znaš. Tako da kategorija srednjeg, tu ima puno raznih kategorija nekako, kako da objasnim. Ja to valjda sam uspela nekako. Znači vidi ili najgore ili najbolje, a to sve što je između, moraš ti da ih nekako navodiš. Ako nešto može da bude bolje, da mu predstaviš da to bude tako. Pa zato što one vide drugačije u odnosu na nas, znaš. Mi se postavimo kao da on ima znanje isto kao mi, znaš. Kad on dođe na termin pa mu ti kažeš kao ovo je top i on će ti kaže da, to je top. Imaš ljudi, brate, koji za krš, znaš, tvrde da im je super i hoće to. Ti mu daš dobru, brate, referencu, znači dobar dizajn, a on, brate, ne, kao ja bi više ovo. Ono, brate, kao da je dete 3. razred crtalo, znaš. I nema, njemu je to top. A onda moraš da mu, znaš, da sedneš s njim, da mu... Pokažeš, da mu predstaviš primere, kako tu nešto, ne kažu, jeste, naš bolje. Ali to je bilo tek u početku, kad smo počinjali, i to je bilo, naš, kao, sad hoću pravoslavni krst. I samo tako hoću. Znaš, kako je video, on hoće tako, znaš. A sad ti mu radiš tako, jer on neće drugo. I onda kad su vremena počeli ti veruju, onda, znaš, pustite da im pokažeš nekako da može bolje. I sad je to nekako malo otvorenije o tom koji su trebali godine da prođu. Znaš, da bi on dozvolio tebi da ti njemu naš pokažeš. Tako da sad je mnogo lakše, ja mislim, tako. Mada ti, ako si neki krš majstor i uradiš mu tako istu sliku, on će kaže top. On će bude zadovoljan i time, razumiješ. Tako, on je to video, on je to zamislio i toga ima isto. Znaš, sad zavisi kakav je taj majstor, eto, prosto. Kod koga je došao, da li se raspitao i to, znaš. Ja ovde kad sam se preselio i dođe mi klijent, pa možda 2., 3. klijent, znači 2., 3. dan u studiju, i sliku od Koheka neku, brate, problem, znači nema šanse, znaš. A vidim da on, znači, to je to, kraj, mora da bude tako. Ja mu kažem, brate, kažem i ovom gazdi, brate, nema šanse da, znaš, da uradim ovo isto ovako, znači, nisam na taj level, brate, znači, mora da mu kažeš, znaš. Da. I onda smo se tu napinjali da mu sklopim drugi dizajn, ono ne, kao hoću taj, to ja mu kažem iskreno, brate, ja nema šanse, brate, da ti uradim ovako, evo ti zovi Koheka, brate, pa idi, znaš, nek ti uradi on, brate. Ali to je stres isto, brate. Imaš ljudi, znaš, kad ti dođe klijent i ima veliko očekivanje i ti si malo, brate, u stresu, znaš, da li ćeš da pogodiš da je to što on želi, znaš. Imaš isto i one ljude, brate, koji ti gleda svaku sitnicu, ti mu daš pauzu 5 minuta, brate, idem, pušim cigaru, vratim se, on kao, a da li treba ovo da bude ovako ili da li treba ovo da bude malo možda tamnije? I, brate, ja koliko god da sam siguran u sebe, onda gledam, brate, dizajn, znaš, i on mu kaže, ne, sve okej, treba da bude se čekaj da završimo, pa ćeš da vidiš, brate, celu sliku, znaš. Zato se traži ti, znaš, greške, a nisi ni završio, znaš, to. Kad završiš se, onda ti sad traži tu, pa ako treba, znaš, onda ćeš dodati. Ali mislim, recimo sad, kad imaju te, recimo, isfiltrirane slike, taj Kohek, ja sam videla kako izgleda, slika kako izgleda na filteru i kako izgleda uživo, razumeš. To je to što mi svi radimo, uradimo ga, ali ga prikažemo ga, mislim, ne, oni ga neki drugi prikažu, nerealno. I sad ti ne možeš da ispuniš očekivanja sa filterom, razumeš, ti ne možeš uživo. Tako da, eto, to je možda... Skoro je neko objavio, ne znam da li si vidjela, mislim, verovatno jesi, jer vidio sam da je dosta kolega šerovalo, mislim da je Španac slik, baš kad pokazuje tu foru kao kako varaju ona aplikacija, kad swajpuje i on... Jeste, to je bilo... To je kružio taj video, kako, znaš, ti ide, a ti to ne možeš da izvedi. A to ne vidi mušterije uopšte, on vidi da je to tako i to je to.
Ne može on da zna da je to fake. Ma da, ti kad vidiš, brate, ne vide se pore na koži, znaš, sve je smut, sve. Vidi kakve pore, znaš, kao sve, kao neke, ovako sve, nekak za oborice, sve. Ali on nije u toj materiji svakodnevno, pa ne može da zna. Kako da zna? Da. On je došao da mu uradi što on je video to i sad. Ti njemu treba da objasniš da je to fake, eto, prosto, i da to ne može da izgleda tako. I nekad je bolje kada uradiš, recimo, kad neka manja slika da uradiš jednostavnije, da bude efektna, nego da staviš 100 miliona detalja i ono to sve kroz godine ne izgleda dobro, razumeš. Kad je neka velika, kad to je okej da stavljaš, ne možeš ti, kad ti dođe nešto hoće ovako, ali da to bude 100.000 stvari, pa ne može, mislim. Ne može, ti mu kažeš ne može i kraj, razumeš, to je to. Ti uradiš tako kako misliš da treba, ti si majstor. Tako. Danas sam video neko, mislim da je Daniel izbacio na storiju kao obrazac za sranje tetovaže. Znači onda prihvatam da mi je objašnjeno, nemam pojma da će ovo vremenom da izgleda tako i tako, da će, nemam pojma da bude blur, bla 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 bla. I onda dole kaže nešto, mislim da je bila fora kao, ali ja znam bolje od svog tatu artista i zato prihvatam ovo ono i kao potpis na kraju. I mislim, dobra je fora skroz, znači ti probaš da mu, brate, kažeš da ako on hoće to, brate, evo ti obrazac za sranje tetovažu i... Evo ti mašina samo radi, razumeš. Da. Ti dodaj sam, razumeš, mislim. To mi se desilo, to sam jednom bio bezobrazan, to sam rekao ženi od jednog klijenta pre možda 2-3 godine. Žena je bila u fazonu, ja radim tetovažu, brate, ona mi gleda i celo vreme kao, aj malo kao pojačaj kontrast, neka bude tamnije s ove strane. Ja gledam, brate, kao pušti me ženu, znaš, kao ona zna gde ja treba, znaš, i kako ja treba kontrast. I onda sam u jednom trenutku samo rekao, evo ti, znaš, mašinica bi mi samo platiti, a ti sedi i završi tetovažu, slobodno. Stavi kontrast kakav god hoćeš. I ona kao, ne, izvini, ja kao nisam htela. I onda kao kraj ništa. A da, moraš da budeš tako, zašto si ti autoritet u svom poslu, znači ne može ona dođe tebi da govori koja blago rečena nema pojma o tom, razumeš? Evo ti pa se sama išare, razumeš? Ti ga išare, ako znaš bolje, mislim, znaš. I ja sam imala isto, jedan pričam i ne znam, uradi ovako, uradi onako. Nemoj da stavljaš belu boju, to je ružno. Da. Brate, razumeš, rekao, neću da stavim, mislim, ili hodaš, hoćeš ti da uradiš, znaš, da ti završiš, da ga izbaci napad. Ali u suštini nema šta da se to su uglavnom ljudi koji dolaze sa mušterijama koje su malo nesigurni i onda oni filtriraju, razumeš. Tako je. Kažem, znaš, sačekaj, znači, ti tetoviraš ili ta osoba tetovira, znači, nema da se mešaš mi ćemo ovako da ištampamo sve da napravimo, pa taj ko radi, on će da je nosi. Nema šta može samo da posle nešto kaže, mislim. Može da su sugestiju neku ako treba, ali ne može da odlučuje umesto tebe. Kako ćeš? Da, tačno. Mislim da oni dobiju gas, pa oni znaju bolje od tebe, znaš, jer drugar se tetovira, a on kao, ne, kao malo pomeri, znaš, kao, nije. Da, nije da, onda znaš. Znaš, sad više nemaju, a sad kreni ovako na opačke. Znaš, sad uradi ovde. Nemoj da radiš tu. I sad ti moraš sve da okrećeš, znaš, kad si recimo uradi, tu se meni desilo, znaš. Kao preslikač veliki bio i sad to je bilo na jednoj strani tijela jer je tako prilagođeno s te strane i sad ta osoba druga kaže pa znaš sad je lepše kad je s druge strane. A ja sad ti po vremenu radila kod kuće ovako sliku, razumeš, preslikač, ručno sve. I sad ja moram sve da štampam, a ta ista osoba je učestvovala u dogovoru, sve kako će da bude. I ja sad moram opet da štampam opet na opačke, razumeš, da radim opet preslikač. Jer tom nekom, a što tad nismo kad smo radili, što nije rečeno, znaš. Sad si ti došlo ti tako. Ja sam zato prestao da šaljem dizajn, da mu šaljem pretetoviranje. Ako mu ti daš, brate, par dana da on gleda da ovo, brate, tu su izmene neverovatne. Isto, jeste. To mi se dešavalo, na primjer, isto kad radim cover up, onda sklopim, pa mu pustim da on razmisli. Kad mu ja kažem da može cover up i kad pustim dizajn, on, ja mislim, 50 elementa je u fazonu. Već mu je prazna ruka, on više nema ništa i ja mogu sve. Da. Ima svega, bre. To je svako za sebe nekako mušterije. Nema dve iste osobe, prosto. Da. Evo, ne možda ni da zamisli ti kad radiš cover up, kako ćeš ti to da izvedeš. Znači, ti možda mu nešto kaže, ovo će bude ovako, ovo će da bude u svetlije, ovo će bude u tamnije, ovo je ovako.
I pa kao na tabletu mu pokažeš gde se šta nalazi, ti njemu predstaviš šta će on, ali on ne može da zna da to nije gotovo, kako to će da izgleda 100%. Znaš, tako da, ne znam šta ti kažem. Ja isto ne gotivim isto, na primjer, situacije, imala si sigurno, kad tetoviraš, a on sedi i on ti gleda referencu, pa gleda tetovažu. Da. Brate, znači, znaš koliko... Da, ovako ti radiš, on si isto ovako unese, recimo. Da, on gleda, prati. Iđem, razumeš, znaš, onda kao ovako. Na telefoni ti nešto, da rekao, one telefone tamo da ostave telefon, znaš, da to je jednako je neko poziv zove, znaš, onda šta tipkaš tu TikTok, nema, razumeš. Tako. Ja, na primjer, dok tetoviram, ne volim da pričam mnogo, jer toliko imam da kažem jak fokus, da na primjer nekad mi se desi, ajte ja radim u istoj prostoriji, ona me zove, ja ne čujem, ona mi posle kaže, znaš koliko puta te zovem? Kažem, niste čuo, znaš. A zato su mi Šveđani lagani, jer uglavnom svi nose slušalice i on stavi slušalice ili pusti film ili muziku i on je ćao. Znači, uopšte nemam potrebe da... Jedino ako se znam, ako već par puta dođe, onda smo, znaš, opuštene, šta ima novo i onda pričam. A uglavnom ko dođe novo, on je slušalice, muzika i ćao. Ja imam slobodu da radim, on je cool. Da, to je. Da, ili se malo ispričaš s nekim. Prosto još, znaš, kada je cijel dan nemaš više, ne znaš šta bi ga pitao više. Pa stvarno, da. Prošao cijel dan, znaš. A ima neko ko čuti non stop i sad onako je malo ne znaš kako sad pitaš nešto, odgovori i to je to, znaš. I to ti bude čudno, da, neprijatna situacija. I toga isto ima, znaš. A nekad pričamo i onda ja tako zaboravim šta sam i onda vrtim film i onda isto pitam, imam i to isto. Opet pitam nešto isto. I to ima, ne znam da ti to imaš isto. Kad si u materiji, sad ti radiš i sad si prisutan, ali radiš. I pričaš i onda kreneš da vrtiš film, opet ga pitaš isto. Da. I onda se izvinjavaš kao, nemam pojma šta pričam. Tako. Isto mnogo puta mi se desilo da dođu ljudi da ne mogu da prepoznam da sam ja tetovirio klijenta. To mi se desilo kada sam radio tamo, bili smo 8 majstora i nekad dođe kod te u klijenti, kao mi pričamo i ja pitam, jel ti prva tetovaža, kaže, ne, pa ti si me već tetovirao. I ja sam onda kao, da, ono, nemam veze. A to ne smiješ ni da pitaš više, ti si isto toliko, ti si dugo. Ja više ne pitam, ja sam se spala isto tako par puta, znaš. Znači, više ne pitam. Znaš, ni koliko imaš, ni šta, da sam ja, ne Bože, radila, ja ne znam. Ne mogu da... Kad nešto što štampaš, recimo, samo tako generisano, nešto, tekstovi neki, nešto, simboli, to ne možeš da prepoznaš. Kad ti dodaš neki svoj moment, nešto, neki detalj, onda, znaš, ja mogu da prepoznam to, kad su neke sitne stvari, znaš, velike ja pamtim. Ali te sitne ne mogu osobu zaboravim čovječe. To mi isto kao, na primjer, ja taj problem imam kad se upoznajem s ljudima, ja i imena automatski ne pamtim. Kao da sam stavio čoveka na mute, kada mi kaže, znači šans. A lik pamtim, znaš. Ali imena, ćao. Da, imena nikako, nema, ne. Ja više ne pitam, ne smem da pitam, blame, bukvalno znam, možeš se spaliti. Ne pitam. Znaš kao, može, kaže, radimo te to kao veličina kao onu prošlu što si mi radio. Da. A ja ne znam kako radila prošlu. Rekao, pa mislim, ne znam koliko je to veliko, šta je to uopšte bilo, ne znam. Nemam pojma, rekao, šaljem mi sliku. Jeste, ja zbog toga isto ne brišem razgovore sa Instagram. Čuvam da uvek imam kad mi se javi. Malo kažeš šta je bilo. Onda vratim da vidim o čemu se radi. Da. Pa mnogo ljudi. Ovde pogotovo kad sam došao par godina mi je bilo hardcore. Znači 6 dana nedeljno, svake nedelje, bio sam po mesec, 2, nekad 3 meseca unapred, ali stvarno unapred bukiram. Da. I onda, brate, gde ćeš da zapamtiš, nema šanse. I on me pita, pogotovo oni koji te pita sad, znaš, kao on te pita sad koliko bi koštalo, ti mu kažeš pa ti se on javi za 3 meseca, 4, razumiš, kao. Da li je ista cena? Koja, druže, cena? Dakle, znam što sam ti rekao tad, znaš. Da ja znam, bukvalno. Ozbiljno. Ja se sećam kad je meni bila sestra i kaže ona, gleda na Instagramu neki njen poznanik je radio tetovažu i sad gleda kao teksti neki bio, znaš. Ma rekao, da, dobro. I pokaže ti ona meni sliku. Ja prepoznam da sam ja to radila tako što, znaš kako imaš na imaš onu kukicu gore, recimo. Da. Ja sam na sve te kad radim nije bilo da se doda i ja uvijek napravim nekakvu istu kukicu, pravim istu na sve te
Ja rekao, pa to sam ja radila. Znaš, kao, ti nemaš pojma šta si radila. Pa rekao, nemam pojma, ovo je štampa, razumiješ. A sam ja po kukici shvatila da je to moj rad, razumiješ. Tako da, svuda se remiste, eto. Ja si kada on štampa kompjuter, ali uglavnom sad remiste nekako mi je nekako najlepše, nemam pojma. Tako da, po tome prepoznam. A kad ištampam sve, nekad ne mogu. Rimski brojevi, kako da znam, ono isto sve. Da. Svi vole isti tu klasiku. I onda ja ne znam da je to moje. Ne mi sad se brukam ovako i ti ja. Da, javno. Ali ne znam koji je trip sa ljudima, na primjer, da li je to od uzbuđenja kad mu ti, brate, evo, na primjer, ti rimski brojevi, znam da se često dešava, ali dešava se i sa imenima, da zaboraviš neko slovo u imenu ili u tekstu, ili kad je rimski broj pa slučajno pogrešiš i ti mu daš, bar ja uvek dam da on proveri i on ti kaže da sve je super, ti ga istoitovariš, on kaže pogrešili smo. Ili tek tad vidi, brate. I ti i on tek tad vidite da fali. Da fali, ne. Da, ne kontam, znaš, kao ti mu kažeš i on kao super i onda kao posle ne. Kao da li je uzbuđenje, da li je, nemam pojma. Ne obrati, prosto... Ne znam. Ali 90% bude tako, znaš, kao sve je super, on proveri, da, to je to. I onda, brate, kao... Jesi, to se dešava. To mi se desilo, brate, sa klijentom pre 2 godine možda. Inače, tetoviram ga dugo, brate, i sve super. I taj dan je došao datum i neki sve, brate, mi radimo 4 puta, menjamo dizajn isti datumi. I mi menjamo sve super i ja sklopim zadnju verziju i dam mu. Rekao, brate, idem da pušim cigaru, evo ti proveri, molim te sve datume. Kaže, to je to, top. I ja ga istetoviram, on sliku u ogledalu pošalje i majka mu kaže, pa nije to moj datum. Mi pogledamo ono, brate, skroz drugi datum u... Jeste, pa eto. Mislim, on je opušten lik, pa znaš, smejamo se, ja mu kažem, brate, nek zaraste pa ćemo da promenim. I još nije došao 2 godine prošlo. Ali znaš kako, čoveč. A ne obrate ni oni pažnju, recimo, meni se za malo desilo, tu bi stvarno bila velika greška, kad sam bila preko negde, sad ti novi štampači, znaš da imaš onaj Epson, imaš ovaj običan, nešto taj Epson nije radio i ja sam ga već okrenula sliku, znaš da ide u gledalu, znaš. I sad to je bio neki mesec, nešto, i sad neki simboli, ona nisu na našem jeziku, nego na nekom jeziku, znaš. I sad ja vidim nešto, mi nije jasno, znaš, presekla sam, ali sam ručno sam radila, razumeš? Znači, već greška u startu. Ja gledam i ja skontam da sam pogrešno nalepila. Ovo kad je gledala gledalo, njoj je to, nije ni gledala, ne razumeš. Uopšte nije gledala šta si me... I ja rekao, briši sve, rekao, daj ono, naš ne volja slika, to nije ta. Sve na opačke. Sve. I neki, nije arapski, nego neki možda izmišljeni jezik, bio nemam pojma. I onda sam skontala da to uopšte nije to, pa sam obrisala sreće, inače bi bilo... Da, ja zbog toga sam isto krenuo, znaš, kad radim takve stvari da im dam da provere. Oni, ako on kaže da je okej, ja sam miran, brate, znaš. A jedno mi se desilo to u Vranju, da sam radio kao ruže neke na ramenu, kao 2 ruže i kao ime Keve, mislim da je bilo kao Jelena. I ja, brate, znaš, stavim stencil za ovo, rekao, ja stavim ovde taman dok, znaš, završim ruže, to sedi da se stegne i to je top. I ja, brate, mi radimo ruže, znači sve je to prošla provera, sve je super. I kad pređemo, brate, na tetovažu, ja vidim da sam napisao ne Jelena, nego J-E-L-L, 2 L. Ja, znaš, krenem i kažem, brate, znači, gledaj, nisam vidio ni ja ni ti, sreća, brate, znaš, obrisali smo i novi stencil. Brate, sedi stencil 3 sata i više, mi nismo videli, brate. Da. Meni se desilo sad prošle nedelje, radila sam neki sat, ali sam skinula kako idu brojke, znaš, kazaljke, znaš, kako oni stali posebno šta hoće. I nisam skontala uopšte da po slici sedmica nije bila 5 pa dvojke, nego 2 dvojke pa petica. Znaš, ne ide, tek ono na opačke, razumiješ, ti kad gledaš ona sedmica je tamo, nije naš 12, znaš. I kako gleda ova sedmica, nešto nije. Ja skontala, stvarno sam skinula neku, samo ta jedna je bila takva. Razumeš šta se... Sve ostale slike su bi bile normalne. Daj da dobišemo. Je tamo stigla sreća pa sam skontala, ali eto i taj Pinterest isto ima greške, razumeš? Da. Kad slike istrava zapaziš. I samo ta jedna brojka nije kao sve, nego samo ta jedna. Neko se našao. A to što kažeš sad, sa Pinterestom isto sad što sam primetio, znaš, kad sednem tako pa listam, tražim inspiraciju ili tražim neku sliku, sad je preplavljeno s ove AI slikama i sve te fore.
moraš opasno da gledaš, brate, jer su toliko sjebane te slike. Na prvi pogled bude super, ali to mi se par puta sam koristio i dešavalo i onda kad krenem već da pravim stencil za dizajn, ja onda vidim, brate, da, znaš, da nije, da ili ima prst više ili je neprirodan položaj. Znaš, i onda gledam, rekao, jebote, čekaj, znaš, kao, treba sad da ga radim, a u stvari je sjeban dizajn, znaš. Ali ti kad sklopiš referencu, to je top, znaš, ja ne gledam toliko sitnice i te stvari tog momenta. Ali kad ti kreneš da ga crtaš ili da, brate, tek da skontam. I tu mora se pazi opasno. I prsti su posebno, ne može da pohvata te prste nikako. Da. Jednom sam generisao Poseidona, znači katastrofa i ruka cela, haos. Da, ono zilion detalja, ono ne možeš, ja sam trebala da radim neku sliku, ono gomilo je, ne znam, su prsti, ne možeš uraditi. Znači, hiljada neki boja nešto je bilo, a isto su ti bili prsti, znaš, pa se nešto... Da. Prsti i oči sam primetio, i oči, brate. Slightly off. Da. Je baš idealno bilo, da. Nekad je vjerojatno dobro, znaš, ali uglavnom treba da se pazi. Da. Da ne dobiš više prsta. A kaži mi, evo kad pričamo o tome, šta misliš o tome baš? Da li je game changer, brate? Pa to generisanje slika, brate, tako je. Pa ne znam, on isto vjerojatno ima tu bazu podataka i sve to što mi, to je sve na jednoj gomili, ja pretpostavim da on vadi iz te baze podataka i pravi. Ne može onda sad razmišlja, nije baš dotle došlo. Ali nemam pojma da ti kažem, ja se baš ne oslanjam mnogo, to sve što ima veštačka inteligencija, mislim ima i ovako, možda nađeš, šta znam. Možda ti sklopi, recimo, Dragan je radio kao sad će da je zada tamo, pa će onda napraviti kao dizajn. I stvarno napravila, ali ti bi to isto napravio lako. Kako ti kažem, to su isto neki motivi koje nalaziš na Pinterestu, tako. Znači, na sve vadi se to nekako u nekoj bazi, prepostavljam da vadi kad se ti kažeš šta hoćeš i onda ti sklopi. Eto, šta znam. Ja sam probao par puta, ali upravo iz tih razloga što smo pričali, te sve sitnice i, brate, znaš, na primjer imam kolegu, evo neću ga imenujem ko je, ali on, brate, koristi, znači on generiše sliku i onda on doradi posle. Ali kaže da mu pomaže dosta, on šiba kolor i kaže da mu top služi, znaš, za te neke stvari. Da. Jedan isto kolega pričao da ima sad, bit će neka, pa isto nešto kao veštačka inteligencija, ali može da ti pravi po obliku ruke, jer je ne znam, kao 3D nekako, pa da ti dizajnira nešto, pa da možda mu zadeš komande neke, ali to nisam baš zapamtila sad, možda bolje nisam ni krenula o tome, da će to da naprede u nekom smislu, znaš, nećemo sad mi... Verovatno, da. Ne znam kako se zove taj program, to je on meni rekao kao, to će kao da nabavi, pa će on po tome da pravi kao te motive i tako. Sve napreduje, znači, mnogo brzo. Ja sam pominjao baš u podcastu lik, da li se zvaše Hernan, opet sam zaboravio, nemam pojma, što je napravio naočare sa CPL-om i onda stavi foliju na lampu i stavi te naočare i automatski mu pokazuje dok radi kao kad mi slikamo naš filterom i prodaje te naočare, brate, u toku rada. Da, a čekaj, on kad skine naočare, on tako i uradi kao... Onda bude sranje. Da ti imaš naočare. Mora daš i klijentu, znaš. I klijentu da pokloniš, da. To može da bude dobar biznis, bre, to da nabavimo i da prodajemo. Da, ali mislim, glupost, teška stvar. Pa mislim, pazi, kontam poentu, ali ne kontam zašto bi koristio u toku rada, znaš. Pa ne znam. Znaš, kao, okej, znaš, bude ti jači kontrast i sve to nemaš ocije, mada ti ocije neki nemaš dok radiš, znaš. Da. Ali zašto bi radio s tim naočarama, nemam pojma. A možda samo kao fura nekako, kao da pokaže dok radi. A onda kad radi podigni ih logo. Da. Pa kao. Ali za bakterije to je odlično. Da, njima kad daš, onda oni to da nose i ceo život, recimo. Koja je point, ne znam, stvarno, eto. Bez veze. Pa jest, na neki način da. Mislim, ne vidim point uopšte. Zašto bi radio sa CPL naočarama. Da, a to je fora neka, to će prođe brzo. Pa da.
trend. Pa prođe sve, brate. Danas prolazi sve. Svaka roba ima svog, brate, kupca. Yes. Moram da te pitam, koje bi savete dala ljudima koji žele da krenu se bave tetoviranjem? Savete koje bih dala ljudima? Pa šta znam, da nađe dobrog nekog mentora da ga nauči. Eto, možda to sam bila ispomenula. Eto, to je možda najvažnije, da kupe možda, pa oprema, ajde, možda kupi dobru mašinu, ne mora da plati puno, eto, to je recimo. Ne mora da znači da je najbolja mašina, ona najskuplja, tako. I tako treba da prilagodi svojoj brzini i da, znači, ne uništiš ti tu kožu kada nekome radiš. Znači, ne mora da bude neka prejaka, možda kreneš nekom slabijom, nešto tako malo. Ne moraš da budeš hardcore pa da cepaš kožu drugima, uništavaš kožu. Pa eto, možda to. I samo strpljenje radi. Mislim, puno imaš radova, ti nikad neš biti zadovoljan svime nekako, ne znam da objasnim. Misliš kako si mogao nešto bolje. Možda da se nosiš s tim u životu, da možda nekad nećeš uspeti da izvedeš kako si hteo nekad. Nekad nećeš imati baš kožu idealnu. Uglavnom, i do toga je da nešto izvedeš, pa neš biti zadovoljan. A moraš s time da se nosiš jednostavno, da je to deo posla i da šta znam, neka će ti sve biti po meri kad radiš. I koža, i slika, i mušterija, sve. Znači, nećeš se umoriti kad radiš s tom osobom. A neka će ti biti ono što sam počeo time da se bavim. Da, pakao. Da baciš sve, kažeš, neću se bavim. Da. Kaži mi, da li imaš trip, to mi se dešava kad imam, na primjer, lošu kožu. Ne znam da li si vremenom, nemam pojma, skontala sebe, pa si kao okej. Ali ja, na primjer, ja mislim, to mi bude najveći poraz. Znaš, kad mi dođe loša koža i onda radim tipa, nemam pojma, injektom i onda kao krenem, brate, nema šanse, brate. Ili bude suva, ili bude kao guma, ma neće. I onda stavim drugu mašinu, neće ni ona. I onda kontam, brate, to je to, koža je haos. I onda slikam i gledam i kažem, brate, mora kupim novu mašinu. Znaš, mora kupim novu mašinu. I taj mi kaže, daj bi, nema, znaš, kao, da li si normalno više? Stvarno sam preterao s tim mašinama kao bolestan, brate. Addiction, znači svaki drugi mesec nova mašina. I onda, brate, to mi je još uvek problem, znaš, da kad mi je loša koža, onda gledam radi, znaš, kao, znam da nije to što mogu. Da, ne možeš potencijal da pokažeš koji misliš da možeš, znaš, nekad. A nekad isto, znaš, nije baš sve ni do tebe, nekad i možda i do njih prosto. Mi uvek gledamo da je stvarno do nas, znaš, dosta smo samokritični, bar ja. Ali nekad stvarno kad ti neka koža ne ide ti prosto, znaš. I onda uvijek im kažeš, možda ćeš doći za 2 nedelje da vidimo ako treba, znaš. Da. Pa sad, eto. To mi se skoro desilo pre možda, pa ima možda prošle nedelje, mislim. To nisam do sada doživao takvu kožu. Znači, prvo što je koža loša, ali drugo, kad ja, na primjer, prođem light ton ili kad pakujem boju, znači, to je količina krvi kao da sam ga ubo nožem. Znači, ono nisam vidio u životu. U životu mi se ne desila takva koža, toliko obilno krva. Ja ga pitam, jesi pio, brate, možda nešto? Da li si, znaš, slobodno mi kaže, budi iskren, da li, znaš, da je neka gudra nešto? Kaže, ne, kao malo sam umoran, ali kao nisam ništa, znaš, kao. Da, ima i to sam ja imala. To nisam doživeo u životu da toliko krvari kože. Da, meni se to desilo isto jednom, tu kad sam moje prvo gostovanje, znaš, što čovjek stariji, neki bio tu na vratu radio, i to neki bio je onaj kosač kao kuraga. Ono crno... Brat je pogotovo pakao, brate, tu je senzitivna koža, crveni se. Ono je, kako on naš koža, ali naborana nekako. Ne možeš ti da obojiš, a sad ono krvar je, razumije, gledana, a on ne vidi, znaš, on ne vidi ništa, on leži njemu super. To je ovo kao, brate. Šta sad? I ništa, malo držiš, ono prođe, znaš, stane, ali takva je koža njegova, prosto je... Da, tako, ne možeš ni, možda obojiš nekog, ne možda sad nešto 100 puta pa ga malo, možda ga obojiš u što manje poteze. Da. Ali sve, pretpostavljam, i opet kažem, i do kože, da, to je do kože. A nekad ono malo ga, znaš, crno, znaš, ne znam, ima tako svega. Ne znam, ja sam bio toliko sjeban tog dana, znači, katastrofa. Još bi se desilo na moju Bonadu, znači, bio sam u fazonu, idemo ujutru, kažem te, idemo u studiju, danas bude top, pokidamo onu sliku. Kao, brate, pakao.
to kad misliš kao sve idealno, sad ćeš da vidiš. Da. Sad ćeš da vidiš sve. Ako idealno da preslikaš sliku, idealna je slika, stencil idealan, onda je koža loša. Nešto uvek mora da bude. Uvek moraš da talasiraš, brate. Znaš, ja uglavnom mogu da prepoznam da budu senzitivni u kožu, znaš, ili da kažem loš. Uglavnom mogu, znaš, kada briješ dlake pa vidim odmah mu se crveni, znaš, ili ima pegice, ili ako je stara osoba onda se vidi. Nekad mi se desi da imaju, znaš, ja uglavnom radim podlakice, da bude kao vodena, znaš, na dodir, znaš, i onda znam da će bude pakao tog dana. Ali ovaj lik je bio, brate, prvo što je mladist lik, brate, može 20 i nešto, znaš, očekujem, to je to top, bela koža, full, ono, pakao. Da, eto vidiš, i kako da znaš. A isto, neki deo kože bude teže ide, prosto i onda kad se udaljiš, malo onda ide to. Ili nekako naučiš kožu kroz vrijeme kako radiš, znaš. Možda i tu malo, vjerojatno trebaš, nikad ne kreneš odmah ono, sa silom nekom, razumeš da bojiš nešto. Nego malo ispipaš da vidiš dokle da ideš, pa onda bojiš, kad bojiš, pa vidiš, aha, okej, obojio si. Ili nisi, onda malo jače, pa vidiš kako ide. I onda sam furaš, to gledaš dokle ide. Pa sad, nekad je lako, nekad mora tako. Jeste, bitna je koža, izuzetno je bitna koža. Da. Jer ima, na primjer, se nekad desi, brate, pakujem crno, ona bude full, znači otvorile se pore, rekao, to je to, kao marker, brate. Prođe 15 minuta, ti gledaš, brate, ono, crno pasivo, brate, pa crno pasivo. Pakao. I to onda opet, šta ćeš? Moraš da uradiš da valja nekako. Se malo vratiš, pa malo nežnije, pa ne svuda, pa gde treba, pa tako eto. Kroz proces nekako učiš kako bi trebalo. Težak je ovaj dinar. Težak je ovaj dinar, on smo sedeli, ja. Stalno neke sede, strašno. Za kraj razgovora moram da te pitam šta za tebe predstavlja uspeh u ovom poslu? Uspeh u ovom poslu? Pa šta znam, ja sam krenula jer se meni ovo sviđa. Ja sam počela jer se meni ovo dopada, ovaj posao i ta neka sloboda u tom poslu da radim kako hoću. To se meni dopalo. Ne kako hoću, mislim, imam određeno vreme, kad ja hoću, mogu da uzem dan kad mi se ne radi, mogu da, odredim vreme kako ću da radim, mogu da predstavim neki neki predlog da dodam nešto. Znači, uvijek je ta kreativnost tu. Ali mislim da je više ta sloboda da mogu u poslu da se izrazim kako hoću. Tako nekako. Nekad što duže radiš, nekako imaš više slobode. Ajde tako da kažem, znaš. A što kažu kao novac i više bi trebao da bude da te prati kroz rad. Da. Znači, novac bi trebao da bude rezultat tvog truda u poslu, eto tako. Znači, nešto, ne znam kako da objasnim to. Znači, nije to primarno nekako, ne bi trebalo da bude primarno. Ali da imaš, da uživaš u tom prosto. Da, ne treba da bude razlog. Novac ne treba da bude razlog, da. Jer ti kada ti je novac motiv, ti gledaš da to što brže uradiš nekako, da ga smandrljaš, da uzmeš lovu, da odeš kući. Znaš, tako nekako ja to vidim. A ti kad ti interesuje ta slika i taj motiv, ti ćeš da se posvetiš tome, neki detalj, a novac nekako na kraju dolazi. Ja mislim da ljudi zbog toga cene kad ti iscimaš oko te slike. Šta znam. Pa mislim da osjeti i klijent. Mislim, to se osjeti se, vrate, kad si ti posvetio vreme njemu, kako bi trebalo da bude. Znaš. Tako da pogrešno je ko se vodi time, da bude neki superstar ili nešto, mislim da to ne pije vodu baš. Taj novac, mislim, šta znam, mislim da u svakom poslu, kad radiš dobro, da ima para, kad si dobar u tome, ali ne bi trebalo da bude, ja nekako gledam više da mi to bude kao hobi nekako, ja sam htjela iz hobija, a sad novac dolazi kao sto nekako, znaš, ajde kažem, to mislim da kad gledaš kroz novac i pada ti kriterijum i kao što kažeš ti u fazonu si, brate, danas mi je, nemam pojma, lupam 100-200 evra, to, znaš, kao, baš me briga, ma to ću da mu dam, ne zanima me, znaš, kao, brate, ko ti daje 200 evra za dan, znaš, kao, i tu gubiš i na kvalitetu, brate, i, znaš. Da, ti kad izgubiš na kvalitetu, na tom strpljenju, to kaže, on će da ode negdje gdje neko ima strpljenja, znaš, ako vidi da ti baš te briga za njega, šta, platiš to,
platit će ti jednom, ali možda neće doći sledeći put. Da, pa naravno. Da. Tako da nekako ta sloboda, taj kao hobi, to ti kao neki isplati hobi. Dakle, treba da je život tako, jer ti sad tu treba da provedeš, ajde da ga provedeš i 8 sati, to ti je dobar deo dana, tako, da dobiješ i spavanje, tako, znači treba da si tu nekako zadovoljan, da si odmah, kad dođeš da si nekako radostan, ne dođeš sumoran na posao, pa ti, znaš, tako da ko voli dinamiku neku, znaš, da nije monotonija neka svaki dan nešto radiš isto. To je onda posao za njega, znaš, ali šta znam, sve to nosi svoje dobro i loše, mislim, imaš ti to, nikad nisi zadovoljan nekako. Da, nikad nisi zadovoljan, uvijek si mogao nešto bolje, neka crpnica, nešto, mogu biti. Ali, šta znam, kad se sabere sve to, ja mislim da to je poziv više, tako nekako. Kao, si izvršiš školu, pa si znaš, radiš jer voliš to, tako bi trebalo da bude, ne znam, svaki posao. Da, pa i pazi, mislim da je i talent. To je talent, moja nastavnica iz likovnog je rekla 1%, a 99% je kad ti razvijaš taj talent. Znači, ti skrenuš. Na to sam i mislio, da. Tako je. I ti sad, koliko si ti uporan, ima puno njih koji imaju talent, ali nisu se posvetili, jer misle da imaju talent. I onda kad uzmu olovku i crtaju ili nešto nebitno, četkicu, i shvate da oni ne znaju to da rade. Tako da ja znam moje prve crteže, mislim, to je smešno, mislim. Ali ja sad kad vidim kako je to išlo, ja znam kako sam razmišljala tad. Razumeš, znam da recimo kad je iza tamna, crna, ja ne mogu da shvatim da to treba nazad, ide tamno, da bi ovo bilo svetlo napred. Ne znam kako ti objasnim. Ali u tom momentu nisam mogla da shvatim puno. Znaš, neko kroz vežbu, te kad prolaziš puno crtaš, onda shvatiš kako se to radi u stvari. Recimo, taj fotorealizam, na primjer. Taj hiperrealizam, kad crtaš, to je, tu mora te senkice sve, tačno znaš ko je. Tad sam se ja malo udaljala možda. Ne, pa nisi. Ja, na primjer, ne volim hiperrealizam. Znaš, ne volim očekivanje klijenta da fotografiju identično kao printer prenesem na kožu. Mislim da me to i ograničava malo u našoj kreativnosti i u svemu. Zato gledam u zadnje vreme i to što radim black and grey, ali uvek gledam da ima neki drugi, da li je u pitanju mali deo da je, nemam pojma, neki kao tekst ili neka reč ili grafit ili stiker ili bar neki deo, znaš, da je crvena boja, nešto, samo da mi razbije da ne bude čisto realizam, znaš. Da. Meni je to recimo pomoglo kad sam imala više vremena na crtežima, na slikama kad sam crtala, pa sam onda učila senke, prosto kako idu, gde je tamnije, gde je svetli, kako da izvedeš nešto identično, znaš. Mislim, sad mi je teško stvarno da radim to je stvarno sumorno, ali tad mi je pomoglo dosta u tetoviranju kad sam crtala. Da, pomaže u razumevanju, znaš, što kažeš ti kontrast, šta te odvaja, šta ti odvaja dubinu i sve. Definitivno. To mi je pomagalo sad, nekako više sad ne radim to toliko, radim, generalno crtam ovako, ali to je baš bilo sumorno. Sumorno. Ali nekako se isplatilo i to, šta znam. Jeste. Pa sve to ide vremenom. Zato kažem da mislim da je konstantni rad bitan izuzetno, da si stalno u tome. Da ne gledaš novac kao, pošto sam imao kolegu jednog, on je bio u fazonu kao bolje ću da radim, brate, ove nedelje jednom i da uzem 300 evra, nego da radim, nemam pojma, svaki dan za po 20, 30 ili nemam pojma. Da. Ja mislim da je, pogotovo na početku, bitnije da konstantnije radiš, jer onda i mislim, ako voliš normalno to što radiš, onda ćeš i da napreduješ, jer se onda trudiš sa svakom novom tetovažom da otkloniš greške. Jeste. Ja mislim da će sad mnogo više i početnicima trebati truda da se istaknu to što smo baš bili pričali, zato što moraš stalno budeš prisutan, što god da ti sve da možeš, da izađeš u susret stalno, znaš, treba ćeš da sad mnogo više truda nego onda, znaš, nema sad više radit ću danas, a neću raditi 3 dana. I sad ću da ih odbijem. Znaš, odbit ću ih jer mi se ne radi. Nema toga više. Ili neću da radim male tetovaže ili ovo. Ili neću da radim male. Pogotovo, brate, u inostranstvu ovde, znaš. Su veliki troškovi, ja, brate, ne mogu da dozvolim sebi da budem rockstar, znaš. Da.
Jer, brate, ja mogu da glumim da sam, nemam pojma, neka faca i kao neću da radim male tetovaže, hoću samo velike termine, ali, brate, kad dođe kraj meseca, kad treba platim stan, taj lokal, brate, preko firme isto i, znaš, ide troškovi, sve te stvari. Znaš, kao, ne mogu da kažem, ej, druže, ja sam rockstar, budi srećan što sam kod tebe u lokalu, znaš, kao. Da. Jebi ga, znaš. Znaš, oni su rockstar koji dolaze. Tako treba da ih gledamo. Oni treba i kod nas da dođu, znaš. I treba da ih nekako primamimo da dođu. Da. Tako? Pa da. A sad, ko kako zna i ume. Tako nekako. Borba neprestana. Borba neprestana. Ceo život nema tu dokazivanje, ceo život. Znaš, jeste. Nema šta. Dijana, hvala ti što si se odazvala pozivu. Super mi je bio razgovor. I meni isto baš bio ovako. Super. Taman uz kafu. Da. Na veliki hvala petak. Ti na pozivu, na veliki petak, da. Super. Hvala ti još jednom, pa se čujemo, vidimo se naravno. Da. Nema na čemu hvala tebi što si zvala. Eto, čućemo se. Može, hvala. Pozdrav. Vidimo se. Ajde, čao.